Zdravo svima, ja sam Dule i dobrodošli u klip. Danas ću vam pokažem kako da vozite kamion na miš u igrici Euro Truck Simulator 2. Tako da pokazat ću vam kako to da podesite i pokazat ću vam kako kamion parkiram u Rikverc Plus. Uglavnom u početku i meni isto to bunilo kako ono u Rikverc pomoću miša dosta je teže nego preko tastature, ali nije ništa teško, pokazat ću vam. Tako da prvo što treba da uradite da idete na opcije i idete na kontrole. Zatim gdje vam piše samo tastatura, kliknite na ovo tastatura plus upravljanje mišem. Sljedeće što treba da uradite jeste da smanjite dovde. Zašto? Zato što ako ostavite ovdje, miš će mnogo, to jeste volan će mnogo brzo da vam se okreće i bit će katastrofa. I samo izađete. To je to što se tiče toga. I sada ćemo da probamo da vidimo kako je. Znači, kao što vidite, znači, sasvim se solidno pomera, takva podešavanja ja koristim. Tako da, sada, to je to što se tiče toga, sada vam pokažem, kako da parkirate unazad. Znači, kao što vidite, ja otprilike dođem do ovde negde, ovako, i onda ga zanesem. Posle uzmem ovako i ispravim ga do ovde, tako. Tako svaki put radim. Znači, možete, ako vam teže ovako, meni malo više treba vremena ovako da ga parkiram, ali uglavnom gledajte da uključite i drugo staklo, znači to vam je na F2. Kao što vidite, ali kako treba da uradite? Treba polako, znači ništa na brzinu, polako pa ispitujte u početku. Znači ja sam imao dosta grešaka, znači kada parkirate unazad, sve motate kontra da bi vam išlo normalno. Evo recimo ja motam u desno, znači motam volan u desno, a ovamo mi skreći na kontra stranu, ovamo motam u levo, ide mi u desnu stranu, znači sve kontra. Tako da eto, da bi vam išlo normalno, kao što vidite, polako, znači sve kontra. Sada nema šta tu više da se objašnjava, sve od onoga što sam rekao radite kontra, znači ako motate u levu stranu, idete unazad, prikolica će da beži u desnu, vidite. Sve kontra, znači nema tu nekakve logike. Nešto da se logički mnogo razmišlja. Ok. Znači vidite, motam u desnu ide u drugu stranu. Motam u levu, ide prikolica u desnu. Opet motam u desnu, prikolica ide na levu stranu, to jeste na ovu. To jeste ovaj zadnji kraj. Znači nema tu ono šta je, ali mnogo da se filozofira. Ok. Dobro. Sad ako hoćete baš ono da parkirate, super, možete i ovako, ali ja bih vas savjetao da u početku radite ovako, zato što je ono dosta lakše. Vidite, znači ovako je dosta lakše, pomerim u desnu, kamion ide u desnu, znači pomerim u levu, kamion ide tamo, a prikolica u kontra stranu, znači eto. Ali ovo, ako hoćete parkirati ono kao ja ili bolje, ono stvarno morate dosta da vežbate. Što se tiče toga, dobro, ovo je nebitno, znači ovo sam čisto samo pokazao, ovo je onako se napravio profil, tako da to je bilo to što se tiče toga. Jedno što se tiče parkiranja sa mišem da se parkirate, jednostavno morate dosta da vežbate, znači kao što sam rekao, ako hoćete sa mišem da se parkirate unazad, znači sve od onoga kako namotate, kontra će da ide prikolica, tako da, eto, malo vežbajte, recimo 4-5 tura, posle 4-5 tura vožnje ja sam naučio sasvim solidno da parkiram i sad nikakav problem to nije. Tako da, to bi bilo to. Isto ste mi pitali kada će biti Euro Truck Simulator 2. Najvjerovatnije danas ili sutra. Znači sutra će biti sigurno, ako ne bude danas. Tako da, to je bilo to i vidimo se. Thank you.